slike. A puž, a kornjača, isti đavo. Ama to uopšte nije ista životinja. Ti si životinja, budalo jedna. Budala si ti. Vređaš me? Vređaš me, glupane? Zavodliče jedan. Ama sad slušaj. Otrga od moga muža i od moje kuće, 17. Samo što to nema nikakve veze sa ovim pitanjem. Sa kojim pitanjem? Sa pitanjem oko koga se raspravlja. Nema više pitanja. Nema više pitanja i kvit s tim je svršeno. Kornjač, odnosno pšuž, šeta sa kućicom na leđima. Nju je sam napravio puzeći i otuda mu taj naziv puž. Puzeći, puž, razumeš li? Puzeći, puž! A puž golač? On je srodnik puža koji nosi kuću. Ali badava, pošto ti nećeš da ih priznaš. A i brate, umorio sam se više. Nećemo valjda opet sve i ovo nanovo. No nećeš ti da priznaš zato što nisi u pravu. A da si pošten, ti bi priznao. Ali ne, dragi moj, ne, ti si pokvaren. Od uvek si bio pokvaren. Od uvek. I neću više da te slušam kako bulaziš. Neću više da te slušam. Ona neću ja tebe da slušam! Nisi. Ti, nažalost, nisi kao drugi ljudi. A, ne, ja na svu sreću nisam kao drugi ljudi. Nažalost. Na sreću! Nažalost! Na svu sreću! Ona nešto puče. Ja nisam običan čovek! Nisam budala kao sve one budale koje si budala. Ja nešto puče. Ja! Ja nisam mačiji kašalj! Ja sam bivao pozivan. Neki nesvrstani slučajni prolaznik. A skloni se s prozora, pripucat će... Aba evo! Vidi se. Vidi se kako se vrebaju. Vide im se glave s oba kraja ulice. Još ništa od naše šetnje. Ne možemo izaći. Slučajno ko je mogao da je? Vi